Dobro jutro. Petak, 8 je časova. I 4-5 minuta. Hoće da ovde počnem ovaj dan. I danas će biti uzbudljivo kao juče. Ovo sram kad nije bilo. Evo gde sam. Znao sam da je ovako. Ako budem imao vremena, evo da vam kažem, moram na Staru planinu. Danas će gradonačelnik Vladan Vasić i predsednik opštine Dimitrov, Radvanica Dimitrov, obići radove, asfaltira se deo puta od Slavinje do Izetovaca, odnosno put od Slavinje do Izetovaca. A evo, pogledajte. Ako budem imao vremena, napisat ću. Otvoreno pismo ću poslati gospodinu Grčiću. Ovo je baš sada visok nivo. Ubeđen sam da on nije pisao, da su pisali ovo iz PR službe. Prosto mislim da bi on to bolje uradio, kao što sam ubeđen da je Vladan Vasić ovo juče neko pisao. Ovim ne želim da ih aboliram, da tako kažem, za tekstove koje nisu u onoj meri neistiniti, nego primjereni. Evo, to je to. Danas uvjetno će biti oblačno. Evo ga, sunce se probija, još jedan. Ali neće biti tako toplo i vrelo kao juče. Mislim na vreme, a na događaje vidjet ćemo.